Šta grakćete cijelo jutro? Šta ste se sjatli tu? Od jutros samo grakću, glavu su me proble, jesu dosadne. Valjda s našle kakvu ranu tu pa se sjatla. Joj, samo da se ne nasele, ima da poludim od njih. Valjda neće. Kaže Gavran, šta ima za ručak, a ovaj mi kaže ima gra. Je li kod nas gra za ručak? Ne znam, vala više ništa kuvala. Ma gra se uvijek može jesti. Ja, slušaj, ja ću ovo pristaviti, a ti nemoj da bi šta radio. Jer danas, osim što je nedjelja, crveno je slovo, svetac. Tamo mi dobro došlo. A inače si mi pojitan za posao. Pojitan sam za kreveta. Nekad bilo. Šta kažeš? Ništa, jesi za izležavanje. Dobro, ode ja leći tamo izležavac. Ejoj. Mama, odo ja. Milice, kad se vraćaš? Večeras, što? Pa pitam zbog ručka. Ma nemoj me računati. Aj dobro, fino se provedi. Ćao. Ćao. Gdje ode ova mala? Ode s društvom na bazene. Nemoj da ide s onim malim trtnim. Ima da odem tamo da utužim i njega i nju. Šta je to? Već počela se sezona. Počela sezona, za neke je počela, za mene nikada počne. Šta je gospojo? I ti bi malo da se prožekneš kad bazena u kopačem, da osunčaš gušetnu, jeli? Pa što ne bi? Kad sav svijet ide, što ne bi mogla i ja da vidim kako je to? Pa možeš samo da vidiš, jel kupac se ne možeš, pošto ne znaš plivati. Cijeli život ne mogu da odem na kupanje, barem na sanu, ako ne mogu na more ili na bazene. Da neodano nekoliko puta dok sam cura bila, ne bi ni znala kako je to. I ja sam vojsku služio na moru, na plažu, otišao nisam. Jebi ga, šta ćeš, šta tako je, bi bilo. Jest. A šta bi falilo da odemo nekad? Sana je blizu tu, odemo, odmorimo se, kupamo se, sunčamo se malo, pa šta? Kad, ženo Božja, kad vidiš da konj radim, u državnoj firmi, imam posla oko kuće, kad? Pa kad? Evo, danas možemo, evo. Nedjelja je, svetac, nemamo šta raditi, možemo otići kupat se. Malo ponesemo piletine, roštiljamo, sjednemo u auto, brate, pa jel možemo, Čedo, mi to jedno? I da ležim tamo na suncu, da se pržim i gledam tu tvoju već 100 puta viđenu golu gugujicu. To mogu i kod kuće da gledam. Oj, kod kuće to ne gledaš, ali dobro. Pa dobro, čekaj, stani, Čedo, stani, pa možemo ići, ne moramo sami ići. Evo, možemo nekog zvati da ide s nama. Naprimjer, Milku i Neđu zovnemo, ponesemo piletine, roštiljamo, pa stvarno malo se opustimo, sunčamo se, kupamo se ko ljudi, sana nam je blizu. Pa, Čedo, možemo li? Milku i Neđu da vodimo. Pa ko će njima naći kupaće koliko s time? To s 2 nilska konja. Šta je tebi, ženo Božja? A kad uđu u Susanu, ima da dignu vodostaj da potope 3 okolna sela. Oštru Luku, Koprivnu i Usorce. Ko je ušro se? Joj, baba, nije se niko usro, rekao sam Usorce. Aj ti tamo kod Neđe pa pitaj ga. A ko neće ići ni ja. Šta će ja s vama kokošma? Gdje sto ide? Mama, idemo na Sanu na roštiljanje. Pa mogu ja ići. Ne radim ništa da ne budem sama u kući. Šta tamo? Da se utopiš. Ej, baba, to je voda duboka 5 metara, imaju virovi. To će onaj plavac dolje, dno se ne vidi. A šta ćeš ti, zete, onda tamo? Pa tu se kupaju i plivaju najhrabriji. Ja znam da idu najhrabriji, ali i oni koji znaju da plivaju. A ti, zete, kao i ja, ne znaš da plivaš. Ja mogu da sjedim pored vode i da gledam u vodu. I to je odmor. Ićeš, mama, i ti normalno da ćeš ići. Ja odo isjeći ovo pile, to ćemo ponijeti. Ode naći roštilj.
i zvaću Milku i Neđu, a ti, Čedo, nađi onaj dušek tamo što je su djeca nosila kad su bili mali. Ko zna gdje je to? Ko će to? To ti je tamo u šupi u jednoj vreći stoji, ima taj dušek i ima onaj šlauf veliki, ponesi. Dobro. Pa ne. Pa idemo. Nema dobro, šta ja znam, pa nećemo danas ništa raditi, ne gledam crveno slovo. Djeca otišla kod kumova, pa hajde ako bude Neđo čio. Daj, molim te, Milka, nagovori ga nekako. Neće Čedo da ide bez njega, kaže dosadno mu tamo s nama ženama, šta će da radi, nema društva. Znaš. Pa jes, vala, šta bi on, joj, kud mi ranije ne javi, ja pristavila grad da se kuva, a... Viš, mogla sam i pile zaklat ako ćemo roštilj nos da ga bacimo na roštilj, a mi nismo ni doručkovali. Ne morate pile, ja sam klala jutros, ja ću ponijeti pile, ne morate vi ništa. Ponijeću ja nama i doručak. Pa dobro, viš, mogli bi onda ići. Ma znaš šta? Iće Neđo zbog Čede, joj, a do duše ne znamo plivat ni on ni ja, ali šta fali, probrčkat ćemo se malo do koljena. Pa ne znamo ni mi, ali nema veze. Pa ja nema veze, šta fali. Idem ja sad onda se spremati, a vi ponesete samo peškire i to je to. Dobro, ajde, računaj, nagovorit ću ja njega. Ajde, sad ćemo. Pocrkale da Bog, da šta ste navale cijeli dan? Šlaufe, šta je sad našla? O, znači, gdje je to, kad su djeca bila mala, Bogu, brate. Ovdje tataču. Aj, ovdje. Op. Pa da, evo, šlaufčići, njimi šišići. Kad ovo nije korišteno, koga ti pitaj, drago. Dok ovo sve naduvam, ima da mi oči ispod padnu. Jebala, jelka, plaža. Milka! Trepčo! Aj, požuri! Evo sad ću samo da začinim gra! Kakav gra sad kad si rekla da idemo na roštilj? Pa kad sam ga pristavljala nisam znala, ne mogu ga sad ostati nezačnjenog. Sad ću. Znam ja to tvoje sad ću. Jesu obuko kupaći? Nisam, idem na nudističku plažu. Šta ti je to? Ajde, ko da se ja kupat. Je stavljao peškire? Jesam, utrpao sam peškire. Aj, požuri. Evo sad ću. Šta ti je to? Kuplam prija za prošli rođendan. Ajmo. Moram mi ovo smeće izbaciti. Mama! Mama! Jesi spremna? Evo sad ću. Pa kud žurite? Kud žurimo? Pa znaš ti kak je Čedo kad se čeka? On je nervozan stalno. Poslije da mi bronda cijeli dan. Sad ću ja. A Čero, gdje je moj kostim kupač? Kostim? Pa, draga mama, ti nisi ni imala kostim. Aha. A i šta će mi, ko zna ću se ja kupati? Malo ću pokrasti ruke i noge i to će biti dovoljno.
Ajde, samo požuri. Dobro. Jelka! Jelka, gdje si? Evo me, idem. Ajde, bre, brate. Pa sve nešto na brzinu. Bojim se da nešto ne zaboravim. Štaš za zaboraviti? Pa važno je da si ponijela gaće, da se tamo gustane bjelasa, ne idemo na nudističku plažu. Ma čuti, sad pričaš te gluposti, pa normalno sam obuka kupać. Gdje te je mater? Ma evo. Evo, nismo ni pošli, odmah s njom problemi. Šta će biti kad tamo dođemo? Ima da je kukom po sani tražim. Ma polako, brate, šta ti je? Pa nema ni Milke ni Neđe još, sačekaj. Evo nas, stižemo. Gdje ste, ajde. Eto nas. Pristavila ja gra, pa sam morala sačekati da bude iskuvan, da ga zapržim i začinim. Komšince draga, šta će ti gra, pa ješćemo pipiletnu. Znaš, komšo, kako govori onaj moj pokojni džed lugar mi Mirko. Kaže, bolje crknuto me meso nek zaklan gra. Moj komšija, nisam znala, ja ga jutros rano pristavila, pa ako velim da ja njega zapržim, valja će on sutra, bit će još ljepši. To si u pravu, komšince, na najbolje kad na noć prenoći. Gdje je ta baba? Znaš šta je? Mi odosmo, ona nek dođe pješke, stiće ona do sljedećeg ljeta. Te, mama, ajde. Evo me, evo idem. Jo, ja zaboravila doručak, ostao mi u kesi tamo na stolu. Ti si ista tvoja mater, pileći ima mozak, da nisi piletnu zaboravila. A nisam piletina tu u torbi, nego doručak mi je ostao tamo u kesi na stolu. Mama, ponesi tu kesu sa stola, tu je doručak. Dobro, evo sad ću. Ajde, trpajte se vi u auto dok baba ne dođe. Ajmo, ulazi, ajmo. Šti komšo? Ajde. Eto, konkuroro, kaštilj! Ajmo mi odmah jesti. Mi ništa nismo doručkovali, ja vidi koliko ima već 11 sati. Nismo ni mi, ti kad si javila da treba ići, a taman ćela nešto praviti, pa sve nešto natrke. I ja sam gladan. Komšo, prije nego što je jedemo, ajmo da zveknemo po jednu ko aperitiv. To zete, treba da se otruje gujenica. Ajde, sipaj. Baba, koliko u tebi ima alkohola, ti bi crnu mamambu otrovala. Samo se šali na moj račun. Pa nemoj tako, komšo, da nema dance, s kim bi mi rakiju pili. Ajde, živimo. Aj ti, pa sipaj još jedan put, zato što se ide na dvije noge. Baba, ako mi ovako ne nastavimo, ićemo mi na 4. Dobro je dok se ide i na 4. Ne valja kad te nosaju. Komšo, onda manje pi, samo da znaš, brate mili, ja tebe ne mogu nositi. Mene još niko do sad nije nosio. Evo, vala, nećemo ni mi, zavalimo te tamo neđe krepu puta, kladu, da imaju gdje poputnici, namjernici, sjest na koga, odmorti se, a ti se sam trijezni. Aj, živi. Ajde, sjedajte da jedemo. Ajde. Mama, ponesi tu kesu s doručkom. Komšo! Sjedaj, komšo! Hajde se dobro nakrkamo, pa da možemo onda ko ljudi plivati. Evo doručak. To, baba, hajde. Baba, šta je ovo? Uj, smeće. Mama, rekla sam ti doručak da poneseš. Pa rekla si da donesem jednu kesu samo sa stola i ja sam donijela. Mama, bile su 2 kese, u jednoj smeće, u drugoj doručak. Pa otkud sam ja znala? Bravo, baba. I sad za doručak imamo pravo, fino, domaće, bio smeće. Pa ne znam ja šta je u kojoj kesi. Kud ja nešto ne ponesu. Ma ovo je dobro, bar za mene i Milku. Ko da smo na dijeti. Ajde, ne brini, ono što smo trebalo za ručak, napravimo sad i dobro. Joj, baba, tebi da čovjek nešto povjeri, pošalji ludo u vojsku, sjedi pa kukaj. Brate, zete. Čedomire, ne galam na ženu, nije ona kriva. Šta fali, nećemo ostati gladni, neće nam ništa faliti. Ono što smo planirali za ručak, to ćemo sad odmah praviti.
Ja odo ponijet piletinu odmah, samo treba neko da raspali vatru i brzo će to biti gotovo. Spalit ću ja tebe lopatom po toj tvojoj gugujici. Ajde vas dvojica, ložite vatru. Ajmo, komšo, ložiti vatru. Joj, baba, ovom ću te se sikircom početela. Hoće li ta vatra? Evo, sad će. Sad će, evo je. Ti, baba, čuti. Najbolje je da ti pljuneš u vatru. Koliko ima alkohola u tebi, ima da plamen se sune ko da bi benzin ne naso. Ono tamo, Drago. A ja sam mislio da ste vi ovdje, nema veze kad ste otišli. Doću ja kod vas pa se vidimo kasnije. Ajde, zdravo. Jest on je. Ej, Drago! Drago! Haj vamo, hop! Evo me. Drago, ajde! Hop! Pa ljudi, otkud vi ovdje? Ma kako, brate, otkud mi? Pa nisam vas viđao ranije ovdje na sani. Eto, da došli i mi, moj Drago, da se malo okvasimo. Došli i vi da guzicu umočimo u sanu. Ma nije problem, samo da vam kažem, ovdje je sana M duboka, M ima virova. Jedino ako ste dobri plivači. Moj Drago, mi ti se svi plivamo ko mamacole. A jeli, ti si ovdje redovan? Pa ja sam, dođem ja često ovdje s društvom, s prijateljima. Pravo da ti kažem, odmorimo u sanu dušu. A treba je i pokvasiti. Ma koga baba pokvasiti? Dušu! Upravo si, Dance. Aj ti nama natoči da popijemo po jednu. Drago, ćeš popiti s nama jednu rakicu? Ne bi nešto ima 2-3 dana, žgaravica me muči. Jedno ako imate pivo, radijem pivo. Drago, brate, ima kako nema pivo. Jelka, da daj za Dragu pivo. A jeli, vidim, nosiš tu tamburu. Jes to i ti počeo tandr drkati? Pa tandrče ovako pomalo, drugarima, prijateljima, društvo. Staćemo, raspoložimo se, penzionerski jepika. Ajde, kad već tandrčeš, tandrkni malo i ovdje da zapjevamo. Tako je, ajde, sjedi, pa da zapjevamo i zasviramo. Što da ne. Dobar dan. Dobar dan. Evo pivo. To. Ajde mi to odmah. Da, Drago, raspaldel jednu na gladan stomak. Evo. Ajmo jednu. Ja mislim da je svi znamo. Ajde. Hvala vam za sve, živi, zdravi bili. Ja bi sad trebao krenuti. Pa kuca da odeš kad smo se teko raspoložili? Moram ići u Miljakovce, čekaju moji, a s njima sam dogovorio. Eto, hvala ti, bar si nam koji minut uljepšao da danas, Hvala Čedo, hvala svima živli. Živio! Ja mislim da se ovaj ugalj zažario, mogu stavljati meso. Boga mi zažario se, meći meso je velika. Dok se meso peče, ja ode malo prileć na ovaj dušek. Malo me i ova rakija uspavala. Joj, vidi kako me mami. Moja ga Milka meni naduvala da prostiš. Čedo, komšo, šiti sa mnom. Neka hvala, komšo, meni ga nije doduvala. Rađe ja volim ovdje na zemlju na čebe. Neđeljka, pripazde u vodu da se ne prevrneš, znaš da nisi dobar plivač. Komšo, a kupaneš u vodu, nemate ko spašavati. Ma ne brini, komšo, ja ću ovdje uz obalu. Aj, polako. Evo staviti meso. Aj. Meći Jelka me mesnu. Vide, moje Jelke ima me mesnu. Oj, krevete, čudna spravo. Pozdravljam te, zdravo. Ovako. Milka,
Šta misliš, je li ovo meso pečeno? Neka ga još malo, znaš da je slađe onako kad je rešije. Ček sam malo da ovu vatru. Ajme meni! Otputa mi čovjek! Neđeljko! Ajoj, kako otpluta Milka, kuku nama. Čedo! Šta je, Đego gori? Ma ne gori ništa, nego vide Neđo otpluta na dušeku na sred rijeke. Sunce ti poljubim. Ako spane do dušaka, utopit će se čovjek. Ajoj, komšija, otpluta mi čovjek, pomagaj ako Boga znaš. Šta da radim, majko moja? Ajde, Čedo, šta da radimo, ali kad ne znamo da plivamo? Ko ne zna? Komšo, eto me! Aha! Čekaj. Čekaj! Komšo! Eto me, komšo! Čekaj! Ne boj se, komšo! Ne boj se, komšo! Ne boj se, komšo moj! Eto me, komšo! Eto me! Eto me, klinec! Oj! Šta bi? Šta? Ladna voda presekla me. Pa smrzla jedan, kako ćemo pomoći čovjeku? Jebote on, pomoz mu ti, voda ledena. Ajoj, kuku mene. Ajoj, nisu džabe cijelo jutro nad mojom kućom vrane gakale. Ajoj, Neđeljko. Ajoj, jadna ti sam, gdje ćeš li mi završiti, kuku mene, šta ću, ajoj. Joj, Neđeljko moj. Nemoj, komšinice, kukukat, ako pa probudiš, onda je te gotov. Znaš šta je, pa pratit ćemo ga. On će se ustaviti dolje na mreži u kokostajnici. Kako ćemo ga pratiti? Hoćemo ali autom? Ne, nego predsjednikom i helikopterom. Autom, da, ulute, ajmo, u kola! Ajde! Gdje mi je majica? Neđo, ajoj, otpluta mi čovjek, upaš će mi negdje, kuku meni. Ma Čedo, ajde uskači u vodu, idi pomaži čovjeku. Jesi ti luda? Ko će mene spašavati ako ja uskočim? Bolje jedan utopljenik nego dva. Kakav utopljenik, Čedo crni? Dobro, komšinice, smir se. Komšinice, on je nako da je debao, on će se ko onaj kit neđe nasukat na neku sedru. A ako se ne nasuče, ode on do Crnog mora. Pa Čedo, zovi nekog da pomogne. Koga kad nigdje nikog nema. Ali koga vidi, on misli da uživa na onom dušeku. Znam, zvaću vatrogasce, on će pomoći. Pa zovi! Vatrogasno, izvolite. Treba mi vaša intervencija. Kakva je intervencija? Zubarska, kakva? Čovjek pluta po Sani, ide prema Prijedoru. Je li u pitanju leš? Nije još uvijek, ali ako se probudi bi biće. Ne razumijem vas najbolje. Gospodine, moj komšija ne Neđo, legao na dušek na Sasanu, dušek se odsnu niz vodu i sad on pluta niz rijeku. A ako se probudi, prepašće se, upašće u vodu, ne zna plivati, onda ćete imati leš. Ovo crni, Čedo, kakav sad leži? Čuti, komšinice, viš da pričam što čovjekom. Jesi razumio? Aha, sad vas razumijem, gdje je trenutno? On je trenutno neđe kod Žegera i pluta brzinom od 3 čvora na čas. Brzo će biti u Prijedoru. Stižemo odmah. Ajoj, kuku mene, kako ćemo ga izvati iz ove Sad ćemo! Ne kukajte, ne bugarte, sad će vatrogasci. Upadajte u kola, idemo za Prijedor. Ajmo, ajde, brže. Ajde, samo polako. Ne boj se, komšo, ajde, upadajte. Ajde, ulazi. Jebe! Ja sad ne mogu izaći. Ajde u pizdu.
Ljudi, eno i stigli su, a jesu brzi, eno i. Ajme, mene, hoće li ga stići kukumeni? Joj. A taj ženo, šta više kukaš? Evo i Neđo se spušta, sad će ga. Ljudi, pomagajte, spasavajte mi čovjeka, molim vas, kukumene. Požurite! Ti se javi, jebem te. Joj, kukumene, vidi ga, joj. Eno, vade ga. Oj, hvala ti, Gospode. Sve je izgorilo i ugljensalo se. Joj. Gdje nam je bila pamet da skinemo ako smo pošli? I kuda smo mi mogli misliti o roštilju, kad nas je Neđo toliko preplašio. Pa ti ostave ovu betnu da ona nešto papazi. Pa kraj nje bi i slon izgorio, a kamoli ne bi pile. Jebe sa njoj, zagrla pipivu. Kod nje je baš ono, a sa selo gori i baba se češlja. Šta je sa babom? Jel gotov ručak? Joj, draga mama, ko je jelo? Pa kako nisi osjetila da roštilj gori? Pogledaj, sve nam se ugljenisalo. Pa vas dvije ste bile zadužene za ručak, nisam ja. Ti si baba bila zadužena da sučeš pivu i rakiju. Ti ćuti šta se svađaš s njom više. Mama, draga, mi nismo ni bile tu. Nego? Ma išli smo spašavat Neđu. A što ste spašavale Neđu? Joj, ne mogu sad da ti pričam o tome, ne mogu. Šta ćemo sad? Ostašmo mi opet gladni. Komšo, ti ćuti. Zbog babe nismo doručkovali, zbog tebe nismo ručali, samo ti ćuti. Ništa. Ajmo kući, šta ćemo? Nećemo ovdje ležat sjet gladni stomaka. Ajmo, da. Ja podne je prošlo, ništa u stomak nisam se stavio. Zavija mi se stomak oko mrki vuk. Jebem ti izleti sve. Pakujte se, ajmo. Komšo, imam ti ja kod kuće pun lonac gotovog gra. Sva sreća pa sam ga rano jutros pristavila, zakuvala i zapržila. Ti si pametna žena, ja nisam spremala ručak uopšte. Sve misla ješćemo tu kad ono... Onda nemamo šta čekati. Ajmo. Ko se okupo. Srećo jedna. Samo ti nemoj pričat o kupanju. Ajmo, dosta bilo plaže, izleta. Skidaj kupaće, oblačite odjeću u auto i ajmo. Baba, di ste u auto, ajmo kući. Izlet, ajmo. Do sad nije neki jutros. Cijeli dan grakću. Ne slute oni neko zlo? Sad slute, baba. Izgledat ćeš ti babaciti kašku. Izgledat ćeš otegnut papapke. A možda neću. Ne grakću oni iznad naše kuće. Onda će komšo Neđo objesti papapke. Kad i nisam otego danas na sani, neću i ni kod kuće, boga mi. Gospode Bože, kakva vam je to šala? Ti ćuti, ne priča takve gluposti. Ma šalimo se, pričamo nešto, ajde boga. Šalite se, ali na neki drugi način. Jesu se razgraktale. Joj, da mi je ovdje ona moja dvoćevka, pa da grunem gore dva put. Du, vidio bi kako se sipaju sa neba. Letlo bi perje na sve strane. Pa da ih onda operušamo i na ražanj nabijemo, a? Komšo, priča meni jedan čovjek da je on jeo vrane. Kaže, žilave. Jedva sa žvaku. Pa, mora da imala 99 godina, ko ti sad, baba. I tebe da je ispeču na ražnju, bila bi žilava. Tebe, ljudožderi, kad bi skuvali, ti bi njima služila ko žvakaća guguma, ko buble gugume. Ja, Bože, pa vi baš ne znate normalno razgovarati ko normalni ljudi. Pa vidiš, jel, kada pričamo o hrani. Vidim da pričate toliko da ste mi zgadili hranu sad. Čekaj sad. Milka! Trepčo! Hoće li taj grah? Evo, crijeva su nam se
u čvor vezala. Evo, sad će, morala sam ga podgrijat, nećemo valjda jest ladan grah. Ponesi, komšinica draga, skupio im se želudac, kaju kokoši. Baš je lijep. Dobro se skuvao ovaj golubak, sad ćemo se mi najesti. Komšince, brate, jes prepravi. Ovako ja u vojsci. Dobro je! Komšince, svaka ti čast, znaš skuvati grah, aferim ti. A i zna i uštedit na mesu. Neđeljko, neka te. Viš da ima mesa, ne zajebaj me. Ima, hajmo. Šta to bi? Pa postra nam se vrana u lolonac! Ajme! Da Bog da ti otpo, i kljun, i peperje, i papapci. Da Bog da te mačak Dragutin s papapunjo neće. Da Bog da!